Da, i ja imao 2 operacije, teške kancer grla i korena jezika i oporavljao se. Ja sam i krenuo u manastir Ostrog. Znači, vas su pritvorili u samici. Koliko godina beše? 4? 4,5 godine. Nakon operacije od kancera? Da, 2 operacije. 2 operacije. Uslovi su bili apsolutno nikakvi. Lekari? Sa prekidom terapije kojom sam se ja lečio. Da. Znači, oni su generalno, možemo to da kažemo, mislim, ne treba biti mnogo inteligentan da to zaključimo, ali oni su imali namjer da vas zapravo ubiju. Pa oni su to i meni rekli tužioci, da ću ja umreti u zatvoru, da ja nikad neću izaći iz zatvora, isto pritvora. Oni su tako, to im je bila jedna od ucene. Umreću tu ili ću prihvatiti što oni žele. Ja sam rekao, preću umreti, jer je meni moja čast bitnija u života, bolje ću umreti nego da živim sa takvom nekom etiketom da sam ja, ne znam, izmislio, slago, optužio nekog lažno, izdao, ne znam, državu, porodicu, ono što jesam, ono što sam ja. Bolje umreti. Apsolutno saglasan. Časnije.